Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Evo jednog pitanja i odgovora šta je duhovnik rekao čoveku koji je išao kod vračare i koji se sada duhovno loše osjeća i pitao je duhovnika da li ima pomoći. Poslušajmo u celosti pitanje i odgovor. Išao sam kod vračare i sad se duhovno loše osjećam, da li mi ima pomoći? Išao sam kod vračare u nadi da ću pomoću nečastivih dela vratiti devojku sa kojom sam raskinuo. Posjećivao sam razne vračare koje su mi davale neku vodu da pijem i koje su me vešto preobratile od Boga sa pričom da mi sveci pomažu. Kajem se, želim da se vratim na pravi put. Ovo je odgovor baćuške Jovana. Bog pomogao. Ne postoji greh koji ne može se oprostiti i koji Bog ne može oprostiti ako se čovek iskreno kaje. A da bi znali da nam je sigurno Bog oprostio, potrebno je da taj greh više ne činimo i ne ponavljamo, kaže Sveti Serafin Sarovski, veliki askete i molitvenik ruske zemlje. Kako preko noći nisi otpao, nego je trebalo vreme da te lažni učitelji odvoje i u volji sa službom Bogu razuvere, tako sada ti se trude da shvatiš da Bog sada traži pokajanje na delu bez izuzetka na duge staze, kako bi i vrag uvidevši da si čvrsto rešio, pobegao od tebe, a ti primjer okolini bio u svemu. Devojku drugu naći ćeš, ni ona jedina, a u ostalom treba zaslužiti pobožnu, ali primerenim načinom života. Sve na hartiju pribeleži šta si grešio sa tom devojkom i idi duhovniku, ispovedi se. Post drži sredom i petkom i redovno jutrom i uveče čitaj molitve i ne brini se. Ali znaj, pravoslavlje je način života. Tvoje pitanje je jednostavno i ne odugovlači, ne kaži ja to ne mogu. Ti to možeš samo ako hoćeš Boga radi. Duhovni odgovor je dao baćuška Jovan, manastir Lešije. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.